Ćao drugari, pred nama je 12. kolo Super Lige Srbije gdje će se crveno-beli sastati s ekipom Javor. Kao što vidite, opet smo na Marakani i naravno očekujemo dobar rezultat crveno-belih. Moram da kažem da je kiša upravo počela, ali nadam se da će prestati do kraja meča. Ali prvi susret između Javora i Crvene zvezde desio se 1969. godine gdje su crveno-beli odeli pobjedu sa 3:0, dok je posljednja utakmica bila 25. februara i tu smo mislim naravno pobedili, tada je bio rezultat 2:0. Tako da večeras očekujemo još jednu pobjedu, ja se nadam da će biti više i od prve i od posljednje utakmice. Utakmica je počela, sada je drugi minut u toku. Ja, ne znam što mi snimaš, nemam sad ništa da ti kažem. Rekla sam ti sve što sam imala, čekam da se nešto zanimljivo desi i da to prenesemo na kameru i da vidiš kako je nama ovdje dole. Zanimljivo i lepo i uzbudljivo i stresno i sve istorijama. Ok, u petom minutu Stamenić je imao šut ka golu, ali nažalost ništa se nije desilo. A imam da kažem da je Mirko Ivanić proglašen za igrača kola. I još jednu stvar, da je Kostan Nedeljković startovao, što mi je jako drago jer se on odlično pokazao na prethodnoj utakmici u Kruševcu. Tako da budite tu i mislim da će biti jako zanimljiva utakmica. Za Crvenu zvijezdu, minut je 16. u toku i bio je autogol. Da li čujete? Da. Samo da vidim ja da autogol je bio, ja ne znam, i prošla utakmica desio se autogol, tako da, ali bez obzira naši mnogo dobro igraju, tako da očekujem još nekoliko golova. Mislim, neću ništa da pričam, bolje da ne pričam, ali za sada mnogo dobro igraju i moram da kažem da su naši igrači konstantno na drugoj polovini terena, tako da imali su dosta šansi, dosta kornera, tako da budite tu i bit će još iznenađenje do kraja videa. Samo da kažem. I da čestitam svim kamermanima koji konstantno drže ovo. I šalila sam se, neću ostimati ovako jer me apsolutno na ruke neću bolu mišića. A to je to, prekir, pomozi mi! Dobre. Na svakoj utakmici, svakom treningu, uvek neka lopta mora dođi do mene i bukvalno mi jednom upala u ruki, nešto se dešava. Uglavnom sada Kanga izvodi korner, tako da ja sam stala ovdje da priznajemo to da lopta uđe sada u gol. Da ste vidjeli za koliko? Ali ja sam sigura da će Ivanić do kraja postići gol, sigurno. Još je proglašen za igrača kola, tako da sigurna sam u to. Evo, kao što sam rekla, za malo, za malo. Drugari, došli smo na istočnu tribinu kako bi naša maskota Zvezda Zvezdanić izvukao vaučere i dobitnike karata za Ligu šampiona. Pogledajte koliko dece ima iza nas, sada čekamo nestrpljivo da vidimo ko će to sve dobiti karte za Ligu šampiona. I deca su jako euforična, tako da čekamo. Maknite slobodno za vlog! Tu je i Milica, naravno, koja se krije. Pokušava. Da čujem koliko dugo pratiš Zvezdu? Mnogo. A koliko dugo? Koliko godina? Šest. Šest. A ko ti je omiljen igrač? Gledaj. Koliko dugo pratiš Zvezdu? Ceo život. Ceo život. A ko ti je omiljen igrač? Ne znam, svi su mi jednaki. Evo Zvezda, smiješa da ne bude da varamo. Sad ćemo da vidimo koga će izvući. Filip Sakić! To si ti, evo ga! Filip Sakić! Evo!
osvojio si karte. Izvoli. Ovo je tvoje. Okreni se, dođe se slikamo, dođe se slikamo. Čestitamo. Dođi, stani tu. Bravo, čestitamo ti, uzmi. Ćao, kako se zoveš? Anđela. Da li si prvi put na Marakani? Ne. Ne, često dolaziš. Da. A reci mi, ko ti je omiljeni igrač? Stefan Mitrović. Mitrović. Da. On je trenutno u klupi, ali sigurni smo da će ovoći. A reci mi, da li možda imaš neku omiljenu Zvezdinu pesmu? Ne. Ne? Sve A reci mi, kako ti se dopada u takmicu? Evo, krenula je kiša. Pa, sjajne. Ali dobro igraju. Da. Hoće navijati do kraja? Da. Da, da pa je pristojišnji. Ko je to? Ja! Šta? Uroš? Ko je Uroš? Uroš Simović. Simović, Uroš, kako ti? Simović, bravo! Čestitamo ti! Čestitamo ti! To je Milan Žigić. Evo, još jednom dobitnika karata za Ligu šampiona. Dođe se slikamo, čestitamo! Karata za Ligu šampiona. To je to, drugari, izugli smo tri dobitnika. Vidimo se da naravno da imaće u tehnici, da ćemo izvući još dobitnika karata za Ligu šampiona. Možeš slobodno da mahneš. Ćao, kako se zoveš? Lukašin, Zvezda će 100% da pobedi. 100%, ko postiže gol? Zvezda. A koji igrač? Koji igrač postiže gol? Bukari. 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 Janka. Koji rezultat će biti? 8-0. 8-0. Nije, 10-0. 10-0. Ja mislim da će biti 4-0. 4-0. Ja mislim da nek najbolji pobedi, ali znamo da će Zvezda to pobedi. 3-0, 3-0, 3-0, 3-0. Kiši sam došao za srcu Zvezde. Bravo! 3-3. E, mogu da... da kažem, mislim da ste rekla malo pred, imam jedno veliko iznenađenje. Mnogo su se tražili i svaki dan pišu gdje je Anastasija, gdje je Anastasija, gdje je Anastasija. Kao što vidite? Da. Ja nisam ispratila. Nisi ispratila? Ne. Konstantno nas bombarduju porukama na Instagramu, TikToku, u DM-u, svugde. I evo, odgovora, tu je Anastasija. Evo, tu sam. Hoćeš nam reći gdje si se krila ili nećeš? Ne, to vam neću reći, ali neću bitno, reći. Bitno je da sam sada tu, pratim Zvezdu i super mi je. Kako dobro je navijanje. Malo kisnemo, ali dobro, to je sve normalno. Normalno je. Kada pratiš Zvezdu, normalno je da je pratiš po svim vremenskim uslovima. Tako da, eto, drago mi je što sam ponovo na kanalu Zvezda Kids. Nama također. Također i našim drugarima koji su te toliko tražili. Da. I drago mi je naravno da Zvezda vodi. Što očekuješ? Šta misliš da će biti do kraja? Koji je rezultat? Ja uvek volim da pitam nekog. Znam, i ja sam volila. Uvijek sam sve pitala, tako da, pa hajde 2-0. Samo? Pred, pa 2-0. Dovoljno za pobedu, dovoljno za 3 boda, jel da? Pa to svakako, ali mi uvijek očekamo više golova. Pa dobro, možda bude i više, ako je više, to je bolje, tako da. Ali dobro, tu smo da ih podržimo i da navijamo za njih. Naravno, kako si ti snašao? Hajde ja sam da preuzmem ulogu. Evo, izvoli mikrofon. Odavno nisam držala mikrofon. Pa ja sam se odlično, mislim, ja se nadam da sam se odlično snašla, meni je super. Iskreno ti budem, gledala sam tvoje videe i malo sam bila skeptična, kao, zato što te toliko deca vole, kako će sad biti kada ja dođem, jer ipak si ti ovo sve pokrenula. Tako da mislim da je okej. Okay. Mislim, postavljam ista pitanja za igrače i to je malo me urnišu za to, ali kao, mislim, svaki put dođu novi drugari, tako da moramo da ispratimo ko koga voli, za koga navijaju. Tako da, meni je okej. Okay. Normalno, ja sam odgledala nekoliko snimaka. I želim da čujem tvoje mišlje. Evo, nismo iskreno, pričale pre. Evo, iskreno, prvi put pre. Da. Iskreno, najviše što mi se sviđa kod tebe je što si spontana. A to je u stvari najbitnije u ovom poslu. Tako da, to mi se najviše sviđa. Hvala ti puno. Želim da čujem koja je tvoja omiljena utakmica odavde dole s terena, koju si snimala, da je bila najzanimljivija. Kao sam Marakane, ili uopšte na Skazina, pošto sam bila nam... To znam, dobro. Ali kao, gdje je bila najbolja atmosfera, da se nešto zanimljivo desilo? Ono, baš pamtiš. Znaš kako, ja od kad radim u Zvezdi, mislim, pošto uvek nekako napominjem taj Krasnodar, pa da je bio, to mi je nekako utakmica od koje je sve počelo, pa ne znam, tu utakmicu obožavam, ali tada sam bila na tribinama i to je već stara priča, oni to već sve znaju, ali eto, od kad radim u Zvezdi, ja ne mogu da ne pomenem Salzburg. I to sam čula. Ja sam tada bila iza gola i ta atmosfera, to što se desilo tada na toj utakmici. Evo, iskreno da vam ispričam jednu anegdotu sad.
desilo, baš pošto je ovo sad jedan deo provodim u Italiji, tamo često sam tamo i sada Nikola igra sa jednim igračem koji je tad u to vrijeme igrao za Salzburg. Aha. I mislim da ga mnogi znaju, to je Pongračić. On je bukvalno bio bitan igrač na toj utakmici jer verovatno se svi navijači sjećaju onog trenutka kada je on nagazio Pavkova na utakmici, od tada se preokrenula cijela utakmica i Zvezda je naravno tada prošla i igrala grupnu fazu Lige šampiona, ali hoću vam kažem, evo sad posle toliko godina Nikola igra sa njim u istom klubu i baš sam njemu prišla skoro. Ja sam mu rekla. Da, da. I rekla sam, ne mogu da verujem da posle toliko godina tebe sreće. Kao, dođi imam da ti kažem neke stvari. Kako je njegova? Ne, ne, on stvarno, stvarno je bilo super. Dečko je super i rekao mi baš da nije namjerno nagazio Pavkova, nego da je to sve tako izgledalo, nažalost, ali eto, njemu je taj poraz nekako ostao da težak. Da, baš da, je teško to podneo i onda svaki put kad to pomenemo, a sad se nemoj više to pominjati. Tako da, eto, to su neke stvari koje se dešavaju van ovog ovdje dola. Tehničke probleme, ali mislim da će ih rešiti, evo ga. Samo da kažem da mnogo duva vetar i sve je okej. Okay. Tako da, dobro smo, mokri smo. Hoćeš ti kišu, Bren? Ti ne kisneš. Reći kako sam divna za kameru. Reći kako sam divna. Jako se neče. Ništa, idem ja opet iza gola. Nešto, svaki put kad stane, meni je lopta hoće. I moram da stanem iza gola kako bi lopta išla u gol, razumeš? Ajde. Tako da, moram te napustit. I ovo je uvijek išao ne se radi sva. E, sad smo opet došli ovdje iza gola. Kako bi lopta ušla u gol, i evo ulazi, evo ga Nedeljković, Nedeljković. Ja ne mogu da verujem šta se dešava, ovo je bukvalno je, svi su skočili i bila je ruka i sudija to nije svirao. Bukvalno ne mogu da verujem šta se dešava. Ajmo sada. I drugari, neće gotov, crveno-beli su opet dodani pobedu sa 3-2. Vidimo se u narednom vlogu, a to je u Leipzigu koji je za 3 dana gdje ćemo voditi naše prvotimce u grupnoj fazi Lige šampiona. Vidimo se.